Santo, Santo, lui One liba de one re One liba de one re Come su me e tu te Saru mai cu ce se spia In fio niște dume grie Ali Antimios One liba de one re Come su me e tu te Saru mai cu ce se spia In fio niște dume grie Pola zmaja, brat je najao se na krkva se sve maks. Evo ovako. Ja čujem njih, oni mene, da. Brate. Maks prednja, brate. Evo, ljudi. Vrte, vrte. Aj. Jesam, brate, najao se ko pas. Hajmo ljudi, krećemo. Ćao, lepi! Gde ste, bre? Gde ste, bre? Šta ima? Ima nešto po tebe. Ima nešto po tebe. Pa ništa, nego koje si godište? 2000-to, vi? 2000-to, vi? Iz drugo. Ne zezu. Odakle si? Blizu Požarevca, vi? Blizu Požarevca, vi? Iz Mladenovca, tu smo blizu. Blizu baš. Pa šta je to? Pa ništa, kažem blizu. Šta ima novo? Ništa kod vas. Ništa kod vas. Bravo, majster. Novi Sad, Beograd. Ne, brat. Ne, brat. Šta smo ovdje? Brate, ugnjavila si. Brate, ugnjavila si ga, brat. E, stani, imam jedno trik pitanja za tebe. Da li ličimo? Ti on? Da. Dva različita pojma. Svi to kaže. A rođeni, brat i sestra, da li veruješ?
Pa jebi ga. Pa jebi ga. I još blizanci na sve to. Opa. Opa. Ima li neka devojka? Ne, obrek, sad sam ušao. Ne, obrek, sad sam ušao, ne, ne, ne. Pa, će nađeš skorije. Ko valjda oči da bjera? Šta znam, brati ga klasac? Šta znam, brati ga klasac? Imaš li Instagram? Ja. Kako si upisan? Imenom. Imenom. Šalim se. Šalim se. Ne jedi nokte, dobit ćeš gliste. Pantličaru. Kumbarate nisa svinje. Kumbarate nisa svinje. Pa izgleda da jes. Mislim, ne dobijaju samo svinje pantličaru i ljudi. Pogoli prsle, brate. Pogoli prsle, brate. Mogu da ti predajem taj predmet ako želiš. Koje predmet? Koje predmet? Epizotiologija. Vrata pa prepočeta. Vrata pa prepočeta. A prvi put čuješ kad nisi stručnik kao ja. Nego, jel pratiš je stradu? Kobre stradu. Kobre stradu. Da ne, da ne, da ne. Ljudi! Pratiš li je stradu ozbiljno? Kako je stradu? Kako je stradu? Ma našu srpsku. Ne, ne gledam ja te. Ne. Ne gledam ja te, ne. Ma, a sigurno da si čuo za Magdalenu Nikolić? Magdalena Nikolić? Magdalena Nikolić. Da, sigurno da si čuo. Ne. Ne. U spotu sa Jalom, Bubom, kako nisi čuo? Barate koje još slinjih slova. Barate koje još slinjih slova. Dobro, uglavnom to mi je sestra ako čuješ. Nazvam da ti nisi čuo. Nazvam da ti nisi čuo. Eš, šta, propao si, vrate, kad nisi čuo, u kom veku živi, pokrije se ušima. U 21. U 21. Ne bi se reklo, verujem. Pa, vrate. Pa, vrate. Jala Buba. Jala Buba mi. Buba Koreli imaju brate. Buba Koreli imaju brate. Za 2 sata 500. Za 2 sata 500. Ne, 500. Baš zato što je tamo na Belenu u sportu sa njima. Da li da ti naglasim još neki put? Ne, brate, zato što... Ne, brate, zato što neko drugi se šta tebe. Pa onda moraš 5 puta da... Pa onda moraš 5 puta da preslušaš. Dobro, dobro. Zato. Pa, realno, brate, realno čovjek priđa. Šta? Pesma im je... 98% autotune, 2%... Ne, 96% autotune, 2% beat i 2% spot. Šta mi smanji malo, bajte? Ajme smanji malo, bajte. Šta da smanji? A zvuk, vrate, čujem sam se. A zvuk, vrate, čujem sam se. Ja te baš i ne čujem. Pa ti žiglova. Pa ti žiglova. Pa baš kao i ti naučare što treba, treba ja slušati aparati. Ne da je on, ovaj čorom, ovo zvuk. Hoćeš li nešto da ti peva? Ej. Ne maš bre. Koja je glupa. Lukinzi, brate, pozdrav moji ljudi. Svi, četvr ljudi gleda, ljudi, svi kod Lukinzija, subajte se na kanal, znači, brgo, brate, kod njega. Znači, svi sub kod Lukinzija, brate. Ljubim te, Josipa, srce moje drago. Ljubim te. Svi kod Lukinzija, brate, na kanal, znači, imate opisu u komentare, tu, znači, ona, brate, ono, ti te bacite sub kod njega. I tako, brate. Gdje si, brate, ne zajebavaj. Brate, streamaš? Uuuu! Lagano! Lijepe moje gače na glavi. Streamaš, brate, a? Nemoj da me zajebala. Streamaš, brate, ozbiljno. Pa možda. Ne, seri, drugi. Gledajte, brata, streama isto ko ja, jebote kurac. Tako je, imam gače na glavi. Lagano. Baš. Lagano. Nećemo da informacije pokazujem, pokreći sve, bravo. Lagano, brate. Pukla, brate, 200. Ljudi, lajkujte stream, budite dobri i lajkujte stream, subscribe se na kanal.
Biggie, pošalji svoj stream da te vidim, da vidim ko si, da vidim šta si. Seri, brate, evo ti, brate, ime, nemo ti da... Pokaži se, Biggie. Gorče i Mar, what the... koji ti kurac jebote u ime. Brate, moj ne menjam ime, brate. What the fuck, niko nekog. Aj, promeni ovo, bre. Sobajte se na Lukezi, brate, kanal, ono, batite sub, brate, lagano. Samo kaži... Pazi, ima muzika, brate, neću da veš copyright, ne boj se. Ljudi, lajkite stream, znači bacite lajkić, ono fucking lajkić. Ne, seri, niko nije lajkovo, brate. Ja prvi, brate. Ne, seri. Begi, evo našao sam te. Brate, ne, seri, niko nije lajkovo. What the fuck, šta kaže ovaj? Nuke... Evo ti lajk i subscribe. Nuke demonsa, brate. E, to sam ja, Begi. Begi. I ja da pustim neku pjesmu. Bravo ti, brate, suba, skrajs. Subo, skrajs. Bravo. Bravo ga, Nuke, nema si je postao član Zmajavac, bravo. To je to, bravo. Stani, stani, ne čujem ti, glasna je muzika, ko se subscribe-ovo, al sam stavio alert box, svaka mi čast. Igor će Marč ha subscribed, hvala ti na subscribe-u. Ba, rate moj. Ne, Zavider Max. Ne, Zavider. Jesi ti šliter. Čekaj, mi sam, brate, džutke mi ti sam, bo te pozdravo. Nice. Bra. Brate. Nego, to se radi, kako žena djeca. Dobro, brate, super, bleja. Tako. A? Super, bleja, brate. Sva. Sve tako. Koliko dugo streamuješ? Brate, ne pojma. Ima skoro mjesec i nešto. Pitam. Brate, gdje da kupiš gitare? Ala, brate. Ala, brate. Ala. Brate, koliko gleda? Da vidimo kako ti saba imaš skoro 500, Biggie. Brate. Koliko gledatelja na live imaš 2, veš. Ne, seri kao nešto live. Biggie sve subscribere dobio preko Megla, veš. Ko? Ti! What the fuck, ne. Ja vidim što ste snimao, Igorče and Mare. Noćno ludilo, idemo do 500 saba. A da neki sub gol ovdje ubaciš. Šta ubacim? Da si neki sub gol ubacio. Real time nešto, okej, ja sam sad sebi ubacio ovdje. Brate, mogao bi ja kao da idemo do 300. Koliko ti imaš? Ti imaš 272, 300, 200, ne, ti imaš 472. Imam 277, Begi. Ti stavi vidi, brate, na 300. Kaka je ova glupost, opet neki klinici, Filip Jovanović, može poz, molim te, poz. Igorče, Marče, o. Gdje, brate, ne znam te. Sti video channel... Koji vrak? To je naj Steven, bok te ne do. Koji kurac si sad ti tu došao s rata ono meni? Bra. Nije fora, nije. Jesi lijepe moje gače na glavi? Kaj, stavi pelene na glavu, brate. Aj, brate, idem dalje pa se gledamo. Ljubi, brate. Ćao. Aj. Hvala Josipa, ljubim te, puno.
Vagu vas sve, brat. Brat, sve vas volim. Ljubim vas, brat. Te moj, drugi su krivi za sve. Za tvoje pijene noći, za tvoje pijene noći. Te moj. Odluka, ne zezaj, brat. Ne zezaj, brat. YouTube, da. Kaj se radi? Da, brat, ništa, kod tebe. A? Kod tebe? Tak, jesi YouTuber? Jesam, brat, ti? Zar niste? A? Pitate drug koliko sudova imaš. Brat, sad ćeš malo, 500. Malo nešto. Pitate moj drug, možeš raditi reakcije na njegovu pjesmu. Koja je njegova pjesma? Sanda mi link, brat, sanda mi link. Čak. Malo, sekunda. Ne, veze Josipa, sve jedno, brato. Okej, ništa problem, brato. Brato. Sendemem, brate, Linkić. Ako možeš... Pa čujete on, priča. Brate. Da. Riči mele do jutra, brate. Mhm. Ako možeš, pita druga, ako možeš raditi reakciju na pjesmu. Šta snima, brate, na čemu? Samo pesme, brate. Samo pesme. Samo pjesme. Dobro, da, fada, brate. RCDS me za etnog nikdo zaprati na Instagram, pa neš čuješ šta izlazi sada. Story obraćam u fondu. Kaže ako ga možeš zapatka na Instagram. Ti on je Riči, brate, Miko. Petar Mjarić. Je lako ide. Petar Marić, a? Da, Petar Marić, da. A, brate, follow back. Eto, Mjaš, zavijete na Instagram. Prez da pogleda story, ne direktno svi. Kaže drug da pogleda story. Vidite se. Čaj, brate, subo sam sa čim story. Hvala. A, lahak, brate. Kada dođem, ne staće komadla. Neću reći kako, gde i kada. Nije treći srski, al krećem u napad. Uskoro na cilju spremi se za... Pa pazi, nije loše, brate, followo sam te, ovo super je. Brate, koju novu pesmu do jutra duraj mi reakciju, ne? Jeli bre? Ovaj bate za Lego boli ga kurac. Me čuješ bre? Nije, pa puća zvon. Kad pustiš muziku, odmah krene kočiti. Ko koči, bre? A, kako mu ne treba. VTF, ne. Stala ti slika. Pa i zvuk, ne čuje. Kako ću palto gaz kam je ljep? Čekaj, brate, sad ću ja to dobro. Sad? Me čuješ? Čekaj. Sad je izdao. Kaže, dobro radit ću. Brate, me čuješ sad? Brate, jes tu? Me čuješ? Ne, ja da ovog gleda. Aj, triči, hoću mi ići prelazit. Napisao je čovjek, dobro uradit ću. Čekaj, pa sad ga nagovorio, bro. Kaka, nešto. Ej, brate, odašmo mi igrat The Forest. Ako možeš uradit, ako ne možeš, jebik. Idemo dalje, ne se. Ma jebiš, moram poći. Ajde ću ja baš u pesmu. Ubio ovo sunce je veš u majku. Evo ljudi. Radimo uživo. Čekaj.
radimo, evo ovdje, radimo ovdje reaction, onda reaction sam dodam, radimo ljudi reakciju na ovu pesmu, ajde, može, kao nešto dodam kameru tu, ovdje, i radimo kao reakciju. Tražio sam sreću, ali uspjeh nije sreća. Sve će proći, mislio sam, tražio sam izlaz. Kada cifre imaš ovdje, ti si glava veća. Znam da isti više, brate, neću biti nikad. Niko nije vjerovao kad sam pričao o ovom. Rekli su mi ekstra, posle toga su se smijali. Bilo je loše tada, ali su rekli da je dobro. Da sam imao talent, o tom nisu ni razmišljali. Nisam ono što su mislili, nisu me poznavali. S njima bio sam, zajedno smo ime stvarali. Ali od početka samog čudno se ponašali. Skonto sam ja odmah da su iza ogovarali. Ali svijet je takav pa svi na greškama učimo. Zato naši uči nas da to radimo. Naučeni odmale na lošim da ne ćutimo. Jer bitno je samo da život shvatimo. Matori deremo rep na sav glas. Do jutra mi smo servo kabas. Čuvaj nas Bože da ne pobedi mrak. Nikad je teško pa samo želim svoj raj. Matori deremo rep na sav glas. Do jutra mi smo servo kabas. Čuvaj nas Bože da ne pobedi mrak. Nikad je teško pa samo želim svoj raj. Ne razmišljam ko ostali, veliki smo umovi. Rođen sam za prestol ko svi moji drugovi. Planovi nam propadaju jer imamo puno. I što me samo motiviše, spremni ili umorni. Svaka greška lekcija je odustat je suludo. Počeli smo s razlogom sve im uzet kulturno. Pažnja mene zanima, želim da je zaslužim. Zapalit ću studio ukoliko se ne savršim. Što počnem i završim, ne slušam šta pričaju, pljuju preko neta jer sam ono što zamišljaju. Oni me ne razumiju, dvije teme, život vrte im. Da mole me za pomoć, odlučio bi da šutnem i pančevi su brutalni ko glas Mardeljanov. S riječima sam opasan ko pijana kuja sa ganom. Mišljivljavanje nad bitom kao Google Chrome nad ramom. Sa svima sam dobar bio i danas sam, al za malo. Matori deremo rep na sav glas. Do jutra mi smo servo kabas. Čuvaj nas Bože da ne pobedi mrak. Nikad je teško pa samo želim svoj raj. Matori deremo rep na sav glas. Do jutra mi smo servo kabas. Čuvaj nas Bože da ne pobedi mrak. Nikad je teško pa samo želim svoj raj. Nimam s kim pa opet sinoć sam ja bio sam. Kada budem gore znaj da na dnu bio sam. What up guys? Nama nema šta vrati, pesma kida. Nema, lepa. Nema greba, brate, pesma kida, burazeru, ono. Pesma kida, brate, moj. Ono, reaction, reaction, brat, pesma kida. Lagan uradio reakciju u livestreamu, bro. Ono, pesma kida. Idemo dalje. Zove telefon, ne sedim, stavio sliku. Bro. Ne sedi, brate. Ne provociraš. Čekaj! Stani, gdje spaš? Slušaj. Ne me provociraš. Brat, ne čujem ti ništa. Lagano, ne čujem ti ništa. A si rekla nešto? Jebi ga. Voja te fa sad rekla. Ne. Ko mrtva, brate, si rekla, jebi ga. Evo. Čim ubiješ? Nemoj, ček, stani. Nešto mi jebe, o, evo ti. Možda. Brate, evo. Odakle si? BG. BG piše Bosna, brate. Lagano. BG kaže, ja piše Bosna. Bravo, brate. Laži tetku, brate, na mene. Lukenzi, brate, poslao sam ti zahtev na Insta, brate, ako gledaš, follow me. Ne, seri, brate. Uživa se. What the fuck, man? To je kurva pedale. Ja vam pedale. Kur. Kaj patiš? Kur, brate. Austrija, Austrija, to je Bulgarija.
Desi Austrijanac, mafijanac. Desi bre. Jebem tu dupe, desi bre. Desi mafija. Brate, nisam bio tu kad sam da igram PUBG, brate, bio sam dole. Ja sam, brate. Desi mali, ćao. Bio sam dole, brate, ja sam. Si na YouTube-u? Ja, Alice. Jem te usta, ja tebe, znaš. Če faš, kopilje, če faš, kopilje. Nigdiš tu klas, hodja. A? Kaj ne švajne? Aha. Ja, ja, kombite, kombite. A mi si na moj se protakneš. Gde se protakneš? Da ti na moj se protakneš. Jebem ti usta, Nikola, učiš brata da psuje majmune, jel? Ja te jebem usta, ništa. Uuu, vidi mali zna srpski, evo te ne, seri da zna. Aj čega. Aj mrš, aj mrš, aj čao. Brate moj. Što mi, što mi evo nekoga? E, bato. Ne, seri. E, brate. Pa gde ste, brać? Gde ste, brać? Ti opet. Pa gde ste, brać? Ne, seri. Ne, seri. Ne, seri, brać. Ne, seri, gde ste tu? Mate, pa. Ne, seri, brat. I? Sereš. Brate moj, kakiš? Ne, seri. Jel se najao mi? Au, brate. Ne, seri, brat. Ne, seri. Lagan. Staro, brat. Vas? Vas, i... Ljudi, lajkujte stream, lajkujte stream, ljudi. Smotani Mađar, a Srđan se samo odbio, Deni Mađar isto mene. Alo, gde si peća? A šta radiš? A što nemaš internet? Što nemaš internet? A što nemaš internet? Po ne, ja ti šajem poruku, tebi ne stiže ništa. A? Edi pro kurac. Ej, kurac, znaš što mi treba? Treba mi cigare. Pa imaš. Ha? Pa da pušim, znaš šta, ako ono, imaš. Ja bi išao da uzem da kupim, ali ne svi ti ne znaš. Da dođe za jednu cigaru. A šta ti radiš?
Radi pumpu. Pa radi. Šta? Mi su utra. Jebi se. Jebi se. Evo ga. Staj! Hvala. Sad ću nam vidjeti da se neko. A zaboravio sam jutro duzno da bi. Ma jebi se da. Pa šta ti sad dođe po tebe, ja rekao, nisam neko da idemo, ono ti je pošto si legao na reći kako bliže. Pa dobro. Ja bi se ne. A ko je tu, samo ti? Mrzio, brate, dođem za života, ne? Jao, bre! A neću. A ne. Jao, bre. Kako je to suši? Hey, what's up? Who are you talking about? Missed that. Oh, I'm just yelling. Bravo! Brate, lagano telefonira telefončito, danas roknuo 5 piva, brate, roknuo kilo roštilja, a? Jebe se tebi, brate. Ček sad, lik, pričam s jednim likom, bre. Dobro, recimo da mi se saba na kanalu, odmah pre, odmah. Šta kažeš kume? Reci kumu tamo sab odmah. Pa sa tobom pričam, sad ću se njim. Odmah sab, reci kumu tamo. Tako onda će se čujemo. Pa nije, ja sam ti pisao, rekao vidim da mi ne odgovaraš. A imaš ti signal, ali radi ti internet, brate. Brate, reći kumu da ubrza, brate. Ništa, ajde, čujemo se onda kumu. I reći ono da baci sub tamo. A dođi ti kod mene, šta tebi teško. Ti nisi došao. Ma jebi se, ja sam bio kod tebe dva pa, ti kod mene nisi došao. Recimo kum sisa, brate. Dođi kod mene. Recimo da je sisa, brate. Dobro, dobro. Dobro. Recimo da je sisa. Dobro, dobro, dolazim za 20 minuta. Mutirao si me pa me ne čuješ, da nećem sve zaisati. Pa do 10 dolazim. Da. Ajde, ako dođem 3, kao što si rekao, 3 i kolače. Oooo, mogu ja brate, ako imam oblande, ajoj, ajoj, da uglavim u oblande, da pocepam tamo sve. Lagano. Lagano, vidim što imaš 10 minuta. Šta ima? Šta ima brate? Pao brate, smorčina neviđena, smaram se i tako. To te brate, olešio si danas kilo roštilja, brate, boli te kurace. Brate, gdje je pojao sam jedno dvije pljeskavice malo pre kad sam bio da jedem, brate. Što brate, toliko loše bilo je. No, nije loše brate, nego ja ne mogu da jedem nogu. A, ali zato piješ ko smuk, a? Ne, brate, smanjujem, brate. Laga. Sve, brate. A? Ma smanjujem, brate, hranu moram smanjiti, brate, zato što jedem, ja sam pre mnogo, brate, pre sam jeo 6-7 puta na dan, brate. A joj tebra, znači ono, baš si ga rukao, kao bacio si neku dijeticu, ono? Pa brate, smršao sam ono, imao sam 83 kila, sad sam smršao na 77, brate. U, pa koliko si visao za tebe? Na 1,75. Znači, brate, ja sam 1,77. Znači, pre, da ti kažem, pre jedno mjesec i po dana imao sam, brate, 94 kila, 93, 94, tako nešto, brate. I sad sam ga spustio na 85. Pa dobro, pa znaš kako, ono oko koliko ti je, lupa, ja sam 1,75 m, ja bi trebao prosjek da imam 75-76 kg, tako. A da, do 85, dobro, do 85. A to? 10 plus, ja mislim da je kod muškaraca plus 10 kg gore, 10 kg dole, a kod cura je 5 gore,
do 5 dolara, a nisam siguran ne. To da. Pa mislim, mogu ja na gore koliko hoćeš kad bi neku curicu ovo, ono, da. Lagan. Inače, ovako, ideš kod kuma sad, a? Idem, brate, ja rekao sam u 10, ću budem kod njega, brate, idem da idem. Brate, gasim live, a ne gasi mi se, jo, kume, jebe. A snimaš, a? Snimaš live? Snimam, brate, a ne gasi mi se. A koliko, koliko imaš bre saba, bre? Brate, sino sam dobio raid od Aldina. Hvala mu puno ovim putem, isto 472, brate. Češte za... O, joj, brate, koliko si ti da like od mene, znači, ono, ne volu da te dopatijem, bre, nikako. Ko, bolite, kura, čekaj, bacim reklamu, brate, da bacim reklamu, brate, evo. Evo, ljudi, sabajte se kod njega na kanu, znači, šnjavljica, brate. Svi kod mene, a posle se vratite kod njega, lagano, brate, ali pošto on ide, onda možda dođete kod mene. Da, idite svi kod njega na glavi, brate, gledajte. Svi kod mene, tražimo gole sise, nema brate copyright ovo, no imam brate stric mi radi na YouTube brate. Kad reče brate gole sise, slušam, sinoć brate ja ušao ovde i šaltam onako naš tražim i brate li kuša samo snima sise brate, ovako. Znaš koje sise brate, ne vere. Snima onako i ja pitam, kaže ona, ti si taj, reko ko, pa taj snačare, pa reko jesam. Kaže ona, ma nisi lažeš me, reko jesam bre. Ja pitam, što snimaš sise na lice, ona, pa onako, a rekao da vidim, a šta ti ovo dole, rekao ovaj šorc, sine, ono, znaš ti šta je ono, druže, u pičku nabilo onaj šorc, ja nisam vero, a imam u lajbu, ostalo mi brat u lajbu, snimao se, brat u lajbu mi, samo moram nađem dek. Ozmjeno, ništa tebro, čekaj, da bre, pa šarki ti, harki tu je, ovo tebra, ja malo pre isto pustio live stream tebra, znači u roku 5 minuta, prvo dolazi jedna sisata onako, brate, no, tip, sise, znači sise ko moja i tvoja glava kad se spoja, brate. E, spoji ovakvu glavu, dođi vam u dolevu. Evo, ovakve dve sise. Ajoj, meni da. Spojila, vato, cura, sise, brate. Ja kažem, čekaj, vadim ono budalu, ako treba, ovdje me skipuje, brate. Dolazi druga, znači u roku 15 sekundi, nalazi druga, brate, nosi neki top, ono, za trening. Znači onako, brate, samo što je prodavica ne ispala. Znači, golo, brate, golo. Ja kažem, stani, ona skipa, brate. Dolazi treća, isto, brate, je bilo neki bili sivi, ne znam ja, brate. Znači, u roku 2 minuta, brate, tri različite cure, sve sise izvadile. Ja kažem, stani ću, vadim budalu, gasi live stream, boli me kurac, vadim budalu, bre. I ništa, skip, skip. I to je to što je bilo za večeras. Ja rekao, taman će da bude sad do jaja, kad ono, kurčina, brate, kurac, ništa, ništa. A jebi ko šta ćeš. Pa, dobro, lagana priča. Lagana priča. Tako, brate. Ništa, brate moj, idi kod kuma, nemoj da te ubije tamo. Znači, pozdravi ga, recimo da se sub odme na moj kanal, da ga je, da ja da ne dolazim, da ga ne nabijam na ovaj nos moj. To da mu poručiš. Pa se nebra, mi vidimo i čujemo, je. Važi, brate, gledamo se, čujemo se, ajde. Ništa, ajde, ćao, pozdrav, brate. Ja, ništa, ljudi, ovo malo kraći live stream, jebi ga, šta da radim. A možda da imam pa se gledamo, možda ću live stream dopalim oko 11, tako pola 12 ću da vidim, tako da vidimo se, ćao.